sada samo da napravimo beskonačni izbor vode i da završimo epizodu. Evo ga, napravili smo. Sada da zasadimo to što možemo. Evo ga. Idemo sada. To je to za epizodu. Nadam se da vam se svidjela. Ako jeste, like, share, subscribe i vidimo se u sljedećoj. I 10 ljudi. Evo, danas ćemo igrati Minecraft. Evo nas ovo je nova mapa i novi serijal, novo preživljavanje. Mapa se zove Sky House. Neću ostavljati link ispod videa, imate igraju Serbijani svi. I ja sam nešto krenuo, nisam ništa uradio, nema veze. Ništa posebno nisam uradio. Vidite, sam ovo pokidao. Vidite, imamo 2 dela. I eto, to je to, ajde da krenemo. Prvo da napravimo oko štapiće. Napravit ćemo kramp. Ovako. I da idemo negdje da probamo ovdje ćemo da izbušimo rupicu. Mislim na rupicu da uzmemo kabelston. To neće da siđe. Dobro je za malo da padne. Uzmemo malo kabelstona. Ne znam što sam pesak uzeo. Ali nema veze. Vidite iron već ovdje. Sad ćemo da napravimo beskonačni izvor vode. I u ovim klipovima sada neće biti intro, zato što idem u selu u četvrtak ili sredu, pa neću da pravim intro, zato što bi onda bilo samo 2 klipa na dan, jer mi intro mnogo uzima vremena. Evo sad ćemo da napravimo za početak beskonačni izvor vode. On će da stoji. Ne može ovdje da stoji, samo nemoj da mi padne kamen. Dobro je, nije. Ovdje će da stoji beskonačni izvor vode. Ovako ću da ga napravim, on je najprostiji. Samo da nema rupa dole. Jao, ima rupa dole, ali evo ga, popunit ćemo. Uzmemo ovo i ovo. Ovdje ćemo da stavimo ovo. Tako. Mislim, ovdje ni ne mora. Može to i ovako. Sada razbit ćemo ovo, pa će malo voda da se razlije, ali nema veze. Za malo da me gurne. I evo ga beskonačni izvor vode. To je beskonačni izvor vode. Sada ćemo da siđemo dole, da uzmemo kamena. Trebao odavde, ali nema veze. Nema veze, ajde idemo. Čekaj. Uzet ćemo oko 10. Uzet ćemo nekoliko, nećemo baš tačno 10. Ovdje ćemo ovako samo da ne bi propali. Ali nema veze. Ćemo da uzemo ovo i 10 ovi. Onda ćemo da uzemo ovdje da napravimo ovo, kako zove, grabulju, ja to zovem grabulja. Sad će mi ovo.
proširenje. I ovdje će negdje da bude ta baštica, samo da ne padne. Neću baš da zapadnem, ako padnem pasa, jebeš ga. Ovdje će da ide voda. Ovdje će da ide ovo. Imamo 10, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I sada ćemo da uradimo ovo. Samo da ne padnemo, pošto sam jako loš u ovome. Tako. Dobro, nismo pali. Ako slučajno nismo pali. Šta bi, šta se cimaš, drži shift. Tako, ćemo ovako. Sad će to biti ta farma samo za početak. Ta farma samo za početak. I ovdje se ledi. To ne bi trebalo. Idemo. Ući ćemo sada dole samo ugalj malo da iskopamo. Ugalj malo da iskopamo. Da odemo da spavamo. Napravimo kabelston generator i to je to. Idemo brzo da odspavamo. Jao, evo ga, ustali smo, odmorni. Idemo sada. Sve ćemo da napravimo, dobro, 16. Idemo brzo, nemamo vremena. Baš toliko. Evo ga. I ovdje ćemo da postavimo. Tako. Ovdje ćemo ovo da uradimo. I sada ćemo da ogradimo. Ovdje ovako, samo da nema ispod nešto. Daj Bože da nema. Ovdje ima, ali ovdje nema. To je dobro. I ovdje ćemo sada da stavimo ovo. I ovdje ovako da ne pademo. I opet nisam ponao lavu, sad ćemo da požurimo. Idemo brzo. To ostavi ovo, tako. Ne veze što je ovdje iron. Ovdje sada da stavimo ovako i ovako, to je dosta. Sad idemo brzo, uzet ćemo
vratit ćemo, uzet ćemo iz sredine. Ne može, nismo mi to lepo nešto uradili, pokupit ćemo. Moramo sada brzo. I evo ga, uspeli smo. To je to, idemo sada brzo da napravimo